Karakteristično za srpsko pravoslavlje, a čega nema kod ostalih hrišćana, jeste krsna slava. Još od davnina crkva je savjetovala i preporučivala porodicama svetitelje koje će praznovati. Iz praktičnih razloga uzimali su se pretežno oni koji su u jesen, zimu i proleće, kada je manje radova u njivi i tada se uz sve običaje obeležavao taj svečani dan. U današnje vreme svaka porodica bira na koji će način praznovati krsnu slavu. Neki pozovu više, neki manje gostiju, ali mnogi se pridržavaju narodnih običaja. Pa poštuje se, manje se slavi nego nekad. Sad manje gosti, velike su financije slabe, pa zbog toga se i manje slavi. I neka slava se samo seče kolač i tako ništa drugo. Koliko slava uglavnom proslavljate? Pa dve slave. Iz moje iskustvo mogu da kažem da trenutno se svodi na to porodično, znači ko koliko može i ko je koliko mogućnosti. Sve zavisi od finansijskih mogućnosti. Inače, svako ko slavi slavu, on gleda da ispoštuje u što najboljem redu i to kako. Koliko se poštuju običaji? Pa kod nas se po meni vrlo onako dosta poštuju običaji, i dok u drugim zemljama to nije tako kao kod nas. Pa ne baš, skromno slavimo, ne zovemo toliko gosti. A koliko se poštuju običaji, da li se ide u crkvu, sečenje slavskog kolača i slično? Pa manje više da, ne baš sve po pravilima, ali se poštuje. Osim što se poslednjih godina razlikuje obeležavanje krsnih slava po broju gostiju, ima i onih koji na taj dan svoje zvanice dočekuju u kafanama. Pre jedno 10-15 godina je bilo mnogo više gostiju nego sad. Sad je nekako ljudi izbegavaju, pre se bi više popilo i ovo odu, sad samo sokovi idu i vrlo malo hrane ode, tako da svi imaju neke obaveze. Ne znam. Koliko se uglavnom poštuju pravoslavni običaji? Prilično. Rekao bi, moguće da dovoljno za ovu omladinu koja nije znala, recimo 50 godina nisu znali šta je slava i preslava i ovo. A sad je to mahom, znaš, malo nekad dođe da slave slavu u kafanu, to nije to, nego to je kućna slava, ako je slava, nije tu za kafanu. Prema običajima nekoliko dana pre slave, u domu počinju pripreme kako bi se taj dan što svečanije i dostojnije dočekao. Prema drevnoj i ustaljenoj praksi naše crkve, u vreme pred slavu sveštenik osvećuje vodicu u domovima koji slave, a domaćice mese slavski kolač. Nezaobilazni su slavska sveća, žito i bogata trpeza.